Ćao svima i dobrodošli na Farmtime TV. Ovo je druga epizoda na Riverbend Springsu. Vidjeli ste da smo počeli skromno, 250.000 eura, od čega smo 172 odmah potrošili na ovaj plac. Ali ima potencijala, iako nemamo para, planiram da se bavim i sa šumom, recimo, naravno i sa poljoprivredom. Što se tiče ratarstva, eto, ove njive da kupimo ovdje koje su najbliže, odnosno bukvalno ispred naše farme. A za prvu njivu planiramo ovu četvorku da kupimo, ali s obzirom da je ona samo orana, nećemo je ipak kupiti jer nemamo ništa od nje. Tako da ćemo kupiti najpre ovu na kojoj ima uljane repice, znači to je njiva broj 5 i tu njivu ćemo platiti 102.000 eura. Za sad nemamo te pare, tako da definitivno moramo još da odradimo neke misije, odnosno da se zaposlimo, da radimo kod nekoga i odmah gledamo ove njive koje nam daju što više para kako bismo stigli naravno do 102.000 što pre. Evo recimo imamo ovdje za 8.800, naravno nemamo te mašine, ali ćemo iznajmiti. I dobili smo odmah traktor od njih, to je jedan Steyr, jako lep, sviđa mi se, po meni možda čak i najlepši traktor na Farming Simulatoru 25. I ovo je mašina koja uklanja travu, znači ta njiva koju treba da odradimo ima trave, tako da ćemo mi otpred njega da pošaljemo tamo da odradi posao, nećemo mi time da se bavimo za sad, što planiram odmah da nešto drugo radim na ovoj našoj farmi i odmah ćete vidjeti o čemu je reč. Sad ćemo da zakačimo ovu mašinu, ovako, i njega ćemo poslati, znači nećemo više napraviti tu grešku kao u prvoj epizodi, nego ćemo mu dati da odradi kompletnu celu njivu, znači bez onih round cornera, znači to je ta njiva, neka napravi evo jedan headland i ovdje ćemo mu dati 0, znači bez toga, ili recimo 2 headlanda, da ne mora da se okreće bukvalno na putu. I sada vidite da je cela njiva, znači kompletno odrađena, neće ovdje da napravi jedan mali krug pa da ostane tu 1%. I on je to generisao sasvim korektno, s obzirom da ide ovako, meni je to ok jer je ipak to ovdje ravno i ide cele dužine njive. I odmah ćemo ga poslati tamo da on to završi i dobit ćemo za ovu misiju 8.800, što je poprilično dosta i mnogo više nego za prvu misiju koju smo dobili sa onim Dajc farom što smo bacili veštak na onoj njivi. Ovdje naša strugara i dalje radi i s obzirom da ne možemo drugo drvo da privučemo tu, naravno ja ću vreme pustiti, ubrzati, treba odmah da krene samo dok malo planira rutu i kuda da ide. Tako da što mi sada možemo da napravimo jeste da napravimo, to jest da postavimo ovdje kod nas na ovom placu što smo dobili kao proširenje našeg placa jer smo uklonili te kravice, jedan plastenik ili možda čak i 2, vidjet ćemo, s obzirom da nam treba i voda za plastenik, a nemamo ni cisternu. Traktor imamo i jeste iznajmljen, ali možemo da radimo sa njim šta god hoćemo, tako da planiram jednu cisternu da iznajmim za početak i s obzirom da imamo 54.000 eura, mislim da možemo 2 plastenika da kupimo i to čak ova velika od 18.000 ili da kupimo ipak jedan
šta vi kažete, ne znam ni ja. Da kupimo jedan od 36.000 eura, onda nećemo imati dovoljno za dva. A da kupimo dva od 18, onda kao da smo kupili jedan od 36. Tako da mislim da je ok da kupimo za početak ovaj od 36.000 eura. Samo da pogledam ja, znači ovdje je burence, tu treba voda i stavit ćemo ga recimo ovako pored puta. Malo na ovu stranu da nam ne smeta. Tamo imamo mjesto za našu strugaru sa našim John Deerom da se okrećemo i da manevrišemo. Lep plastenik. I ovdje možemo također da biramo šta ćemo da proizvedemo. S obzirom da sam ja već pogledao da je ova zelena salata najskuplja, mi ćemo samo nju i aktivirati, ali naravno ništa od proizvodnje dok ne napunimo plastenik sa vodom, to jest ovo bure pored. Tako da šta sad treba da uradimo jeste da iznajmimo, pošto nemamo cisternu, iako je cisterna 5.000 eura i mogao bih čak i da je kupim, ili ovu od 17.000 eura, s obzirom da još nemam ni njivu ni traktor, nećemo kupiti cisternu i nećemo trošiti 17.000 na cisternu, nego ćemo i nju isto da iznajmimo i sa našim John Deerom da spustimo ovo vitlo tu i da postavimo, a mi ćemo da zakačimo odmah ovu cisternu i da pogledamo gdje možemo, odakle je najbliže da stipamo vodu i da napunimo naš plastenik. Cisterna je zakačena pa ćemo odmah da pogledamo, znači evo mi smo sada ovdje, realno vode ima, šta ja znam ovdje, ali s obzirom da je tu šuma, pre bih išao na ovu stranu negdje pa ćemo da pogledamo da li tu negdje možemo da se privučemo, bukvalno da se približimo toliko do reke, bukvalno kako bismo napunili ovu našu cisternu. Sada idem da pretražim pa se vidimo čim nađem jedno mjesto odakle možemo da uzmemo vodu. I evo ljudi, našao sam, ovdje smo pored njive broj 7, tačno tu gdje sam i pogledao, može se traktorom bukvalno doći i ući u reku bukvalno, a cisternu ćemo ipak malo morati u rikverc da vozimo zbog... I evo, sada se cisterna puni sa vodom, s obzirom da smo sada ovdje se zaglavili da je cisterna poprilično teška, sad ćemo da vidimo 6.000 litara, mislim da Johnny naš ne može, može, muči se jadan, ali ipak može to da vuče, ima malo problema, ali se ipak snašao, tako da imamo sada 6.000 litara vode i to ćemo odmah da vozimo do našeg plastenika kako bi on odmah počeo da nam proizvodi tu zelenu salatu koja je jako skupa i taman dok se to proizvodi mi ćemo i dalje napraviti te misije i zaposliti se kod nekih drugih da odradimo šta god treba kako bismo dobili pare da možemo da kupimo ili je opet da iznajmimo, vidjet ćemo neki viljuškar i neku platformu, prikolicu neku kako bismo te salate koje ćemo dobiti na paletama ili gajbicama moći da povarimo i da nosimo, da prodamo i da odmah zaradimo neke pare od ovog našeg plastenika. Sada ćemo samo da vidimo da li je naš traktor stigao, jeste, vidite dole na teren 77 i čini mi se da je već počeo da radi, tako je. Prilično se dobro snalazi, već 11% je odradio, evo vidite koja je razlika, znači njiva gdje ima trave i kako ostaje iza njega, znači odličan posao radi. Poprilično je velika njiva, ali i ova mašina ima veliki zahvat, tako da će to vjerovatno za 10-15 minuta biti gotovo. A ovaj štajer mi se jako sviđa i
mislim da ćemo kupiti takav nekakav traktor za našu farmu. Ne znam sada koliko konja ima i koliko je snažan, ali sigurno ćemo kupiti jedan štajer na našoj farmi. Ako ne zbog snage, bar zbog izgleda, jer mi se strašno sviđa ovaj traktor kako izgleda. Kažem, po meni možda i najlepši traktor u igrici. Tako da njega ćemo ostaviti, žena jedna radi. Ostavit ćemo je na miru da ona završi tu njivu, a mi ćemo se vratiti na našoj farmi da vidimo šta možemo sa našim John Deerom da napravimo i koliko je tu vode. I evo, naravno, počela je proizvodnja zelene salate. Sada naš plastenik ima 6000 litara, a kapacitet je 40.000 litara. Znači, bukvalno mi možemo još 5 cisterni ovih da, čak 6 puta 6, 36, ne, skoro 6. Znači 5 cisterni možemo sigurno još da doteramo vode, tako da ćemo se time sada i baviti, da napunimo ovaj plastenik, bude vode dovoljno kako ne bismo razmišljali, jer svakako nešto drugo sada nemamo šta da radimo. Što strugara radi, ali je kapacitet pun, tako da eto, za to vreme dok ta žena tamo skida travu sa one njive i dobijemo 8800 eura, mi ćemo napuniti naš plastenik sa vodom da bude, da može da proizvede tu zelenu salatu malo duže vremena. Sada nisam više ušao sa cisternom toliko blizu vode, ali vidim da se ipak puni. Sada ćemo opet vidjeti ovaj test John Deera od 116 konja sa 6000 litara u cisterni uz breg. Slušajte vi taj traktor kako se čuje. Ali se snalazi. Jako moćan zvuk. Vuče Johnny, 38 km na sat za 6000 litara vode. Realno to nije puno za njega s obzirom da ima 116 konja. Ali opet evo, uz breg muči se malo, ima problema. Ali sve to on na kraju savladava. Stigli smo sa drugom cisternom i to je to za sad. Cisterna je opet napunjena i pogledajte sada kako Johnny menja brzine i slušajte ovaj zvuk. Već smo 4 ili 5 cisterne vukli, pogledajte ove tragove što smo ostavili, točkovi su mokri, ali naš stari John Deere i dalje radi posao. I evo, ovo je posljednja cisterna, plastenik je pun vode, bit će tu dovoljno vode da on proizvede tu zelenu salatu dosta dugo. Ima 40.000 litara vode i 1950 litara to još nije ni stalo, tako da ćemo ovu cisternu odmah i vratiti jer nam više nije potrebna. Tako, a naš Johnny ide na drugi posao, to jest strugara. S obzirom da imamo već punu strugaru, ne možemo da
prevučemo drugo drvo, ali ono što možemo jeste da spremamo, da bude spremno da Johnny to vuče za sljedeću turu. Sad ćemo ove grane da kratimo, recimo ovdje, a taman za to vreme će i naš štajer da završi posao na njivi 77 i da uzmemo pare. 8800 eura smo zaradili u ovom epizodu, što je dosta dobro, s obzirom da i dalje nemamo njivu i nemamo naš traktor, nego je sve iznajmljeno. Morat ćemo toliko, dok ne napravimo neke pare, morat ćemo se snaći, to jest odraditi te zadatke za neke druge. Sada ćemo odmah probati ovo da vučemo sa Johnnyjem, iako mislim da još uvijek strugara nema mesta, jer nije toliko vremena prošlo i nije se to drvo preradilo, tako da, ali opet ajde neka bude par privučeno tu. Ajoj, vitlo mi je ostalo tamo. Dobro, ništa, moja greška. Ništa, to ćemo ipak onda u sljedećem epizodu odraditi, a ja ću se do tada zabaviti još malo ovdje na ovoj našoj farmi, još malo ću od ove šume da posečem, da spremam drva pa da sve bude složeno, a onda ćemo kada strugara ima mesta, samo sa našim John Deerom to drvo da privučemo bukvalno tu do naše strugare kako bi ona mogla i dalje da radi i da nam i ona proizvede te daske koje ćemo naravno prodati i samim tim zaraditi prve pare na našem serijalu i dobro razmisliti kako ćemo ih potrošiti. A evo, upravo je i naš štajer završio posao, znači 8814 dobijamo, to je jako lepa cifra, sada već imamo 25.000, tako da napredujemo polako, počeli smo skromno, ali ima potencijala i ima poslova i ima svašta da se radi, što se kaže ima posla ko će da radi, tako da radit ćemo i u drugoj, to jest trećoj epizodi, a do tada puno pozdrava, ćao.